Poštovani građani, poštovani mediji, već 2 dana svedočimo upornom trudu i naporu da se proizvodnjom novih afera i skandala prikrije, spusti ispod radara i zataška monstruozni nastup državne sekretarke u Ministarstvu unutrašnjih poslova Biljane Popović-Ivković, koja nije trepnula kada je Igora Jurića, oca ubijene 14-godišnje Tijane Jurić, optužila da je odgovoran za njenu otmicu i smrt pitanjem „a gde ste vi tada bili?“ Ja, ni kao narodna poslanica, ni kao građanka, a naročito kao roditelj, kao majka, između ostalog i devojčice, ne smem da dozvolim da ovaj monstruozni čin ostane van pažnje javnosti i da se naslovnice pune sekundarnim temama samo zato što niko ne sme da progovori o Biljani Popović-Ivković. Ja sam se malo detaljnije pozabavila njome, naravno, jer me je zanimalo ko štiti zapravo Biljanu Popović-Ivković. I kada pomenete civilizovanom čoveku njeno ime, evo da vam kažem šta ljudi prvo odgovore. Pod 1, razgoropađena članica Srpske napredne stranke koja je dežurni huškač protiv kritičara režima. 2, huškač koji za to zloupotrebljava veoma osetljivu državnu funkciju državne sekretarke Ministarstva unutrašnjih poslova. I 3, neka frustracija izbija, jer je verovatno mnogo patila u senci Dijane Hrkalović, a nakon smene i nestanka Hrkalovićeve Biljana je pomislila da se i njoj može. I ovo je sve bilo pre ovog monstruoznog obraćanja Igoru Juriću, dakle u fazi kada je Aleksandra Obradović optuživala da je špijun. To je tada bilo referentno za ovakve ocene, ali je sada Biljana otišla korak dalje i, kao što sam rekla, optužila oca stradale Tijane da je odgovoran za otmicu i njeno ubistvo pitanjem „a gde ste vi tada bili?“ Ono što je dodatno skandalozno jeste što se sve ovo dešava u duelu. Ja ne mogu da shvatim, ne mogu da verujem da je bilo koji odgovorni čovek i odgovorno lice u MUP-u, u vladi, bilo gde na javnoj funkciji, dopustio da državna sekretarka MUP-a ili bilo ko ide u duel sa građaninom, bez obzira da li je on Igor Jurić ili neko drugi. Biljana Popović-Ivković ide na duel sa Igorom Jurićem da šta? Da mu saspa u lice, da ga otrese, da mu na naprednjački način sve svali šta ima da kaže, puna moći i vlasti, sa potpisom državne funkcije koju nosi. Je li to bila uloga? I da li je to uloga države? Ili da kao državni službenik ta žena, bilo koji čovek, jedino što Igoru Juriću i bilo kom drugom građaninu može da kaže jeste: molim vas, kako mogu da vam pomognem? I kada pogreši, molim vas, kako mogu da vam pomognem? To je ono što državni službenici treba da rade prema građanima, a ne da izlaze na duel sa njima, da se nadmudruju sa njima, da se nadgornjavaju sa njima, i da Biljana Popović-Ivković dolazi u neku emisiju da saspe u lice Igoru Juriću šta je naumila. Takođe važan moment. Ali kako to da razume neko kao Biljana Popović-Ivković? Tu se opet vraćamo na ključni problem. Ja mogu da dozvolim da ne uviđa i sama sve ovo što sam rekla. Ne znam da li su to propusti u obrazovanju. Svedoci tvrde da je ponavljala razred u srednjoj školi, Ali mene, recimo, zanima još jedna važna stvar. Da li je Biljana Popović-Ivković ikada prošla bezbednosnu procenu da bi uopšte mogla da zasnuje radni odnos u Ministarstvu unutrašnjih poslova, kao naravno jednom od najosjetljivijih ministarstava? Zašto ovo kažem? Kažem zbog takođe skandaloznih informacija da je Biljana Popović-Ivković ubačena u MUP kao protočni bojler za informacije između kriminalaca i policije, odnosno kabineta ministra. I to ne kažem ja, to su rekli članovi porodica tih kriminalaca. Da podsjetim, pošto su ovi tekstovi nestajali brzinom sa interneta, ali su neki ljudi ipak uspeli da ih sačuvaju. Citiram. Biljana Popović-Ivković, državna sekretarka policije i najbliža saradnica ministra Nebojše Stefanovića, odavala je tajne iz direkcije MUP i kabineta premijera, šefu surčinske mafije Ljubiši Buhi Čumetu, preko svog supruga Branislava Ivkovića. To je izjava Ivane Tulović, bivše Čumetove supruge, koja je takođe izjavila da su Ivkovići, dakle Biljana i Bane, bili i na njihovoj svadbi kao gosti njenog supruga Ljubiše Buhe Čumeta. Prema pisanju medija, a ja ću vam dokumentovati da to nije samo prema pisanju medija, već da se dotična firma i sama hvali tim poslovima, firma CPM Consulting, Biljaninog supruga, formalno jedna od njegovih ćerki, nekako je sinula u poslovanju i u zaradama od kada je Biljana postala državni funkcioner. I to je firma koja, koliko se vidi i sama hvali, to ću vam pokazati, sarađuje na koridorima sa Narodnom bankom Srbije, sa RTB Borom i kineskom kompanijom, sa onima koji uništavaju male reke, stare planine i tako dalje. I kada sve ovo poređate, meni postaje jasno zašto se Biljana kao pijan plota drži vlasti, zato što ovakvi ljudi samo dok su na vlasti bit će na slobodi. Njima je vlast jedini garant da će ostati na slobodi. A ja vam ovde dodatno obećavam da u normalnoj državi kakvu ćemo stvoriti nikada više Biljana Ivković-Popović neće da se bavi policijom, nego će policija početi da se bavi Biljanom Popović-Ivković. Hvala vam. Ako ima dodatnih pitanja, stojim na raspolaganju, naravno, uz materijale koje sam vam pripremila. Ono što još dodatno mogu da kažem je da, slagala se ili ne sa političkim stavovima Igora Jurića, razilazili smo se često, kao roditelji smo uvek bili na istom zadatku. I kao vlast, i kao opozicija. Igora Jurića sam upoznala pre puno godina, kada fondacija Tijana Jurić nije bila ni osnovana, ni registrovana. Pomogla sam mu da je registruje, da počne da funkcioniše, da se opremi i da služi onome što zapravo jeste misija ovog čoveka i njegove fondacije. I zbog toga i dalje ne mogu da razumem u krajnjoj instanci kao roditelj kako bilo ko je na vlasti, ko je na funkciji, ko je režim, ko ima svu moć ovog sveta, dolazi na jedan kanal da grešan, negrešan, loše postupio ili ne o temi o kojoj pričaju, da dođe da saspe u lice Igoru Juriću, onako kako je to uradila u ime države Biljana Popović-Ivković, jer ona tamo nije bila privatno, nego je mogla da ide isključivo u saglasnost ministra Nebojše Stefanovića. Iako je 5 puta u emisiji ponovila da je i ona majka 12-godišnje devojčice, tim pre treba da joj je više sramota što je to uradila. Hvala vam. Pitanja nema. Inače, već brojimo 3. dan od kada Biljana Popović-Ivković uporno izbegava da se izvini porodici Jurić i naravno da podnese ostavku i sama se lustrira, što ću ja iz dana u dan ponavljati dok god se to i ne dogodi.